Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Ja sam mama 2 dečaka, evo nepunih mjesec dana i imam malu razliku među decom. Starije dete ima 2 godine i 2-3 mjeseca, dok je mlađe dete ima nepunih mjesec dana. Tako da sam htjela da vam pokažem kako 24 sata izgledaju kod mene. Jako je dinamično, tako da koga interesuje može da ostane da pogleda. Svako jutro mi počinje otprilike ovako oko 7-8 jer tad mu je onaj jutarnji podoj i obično tada ustane jer će i starije tete uskoro da se probudi. A dok se on ne probudi, ja sam mislila danas da sredim malo kosu pa ću uraditi jedan tretman dok sedim i pijem kaficu. Za divno čudo pijem kafu na miru, ovo inače nije redovna situacija. Obično Luka ustane odmah za mnom i ovdje moram njega da se igram sa njim ili da mu dam da jede, da ga presvučem, bla bla bla. Tako za divno čudo iskoristit ću ovih par minuta Bogom datih da uradim tretman, stavit ću Olaplex 10 minuta da radi pa ću da perem kosu posle. A ovaj mališan ovdje uživa, sit i tako plete rukicama nešto. Tako da, ajde da stavim sad ovo pa da perem kosu. Ja koristim od Olaplexa, nisam se puno informisala prije nego što sam kupila, samo sam farbana sam bila u narandžastu i onda sam pre jedno mjesec i po dana, malo pre porođaja, promenila boju kose u plavu, to jest izvukla pramenove na tu narandžastu. I sad znala sam da će dosta se ošteti kosa, naravno, mislim ne može da bude neoštećena. I otišla sam u Sephoru i onako htjela sam da koristim Olaplex, ali nisam toliko se informisala lepo šta i kako. I onda sam uzela ovu broj 0 i ovaj broj 3. Broj 3 sam svakako htjela, to je sigurno bilo, ali kad sam pogledala pozadi, kao preporučeno je uz taj broj 0 da se koristi, pa rekao ajde kad već radim jedno da probam i ovo drugo. Skupo je, mislim, to znaju svi, nije jeftin tretman, ali mrzim da kažem, nisu mami pare, radi posao. Ne znam, ko se farba u plavu ili radi pramenove, zna da kada se posle feniraš ili sušiš kosu, uvek nalazite one male deliće kose po delu ili po četki ili gdje god da se fenirate. Toga i nema. Ili jako, jako malo, minimalno. Tako da stvarno, a do sada mi se dešavalo, nisam sad prvi put farbana u plavo, bila sam u plavo godinama pre te narandžaste i uvek mi se dešava. Kad god radim pramenove, neko vreme posle toga, dok se kosa malo ne oporavi, uvek se nalaze ti mali delići, to s kraja kosa otpadne i uvek bude onako poredka po dnu. To sve put nije desilo. I dalje mi je gusta kosa. Mislim, počeće da opada zbog nakon porođaja, posle 3-4 mjeseca će krenuti zbog hormona da opada kosa, ali ne puca. I ja mislim da je to zbog ovoga. To je jedina stvar koja se promenila sada u odnosu na bilo koji drugi put kad sam radila pramenove. Da, pismajce. Tako da stavim ovaj 0 10 minuta, posle stavim 3 preko ovoga 10 minuta i posle perem normalno. Ne koristim ništa drugo iz Olaplexa, nikakve šampone, koristim ulje njihovo, eto. Ali to je nebitno, mislim, ulje ku ulje. Ovo je ono što radi posao. Tako da, ko je razmišljao da uzme i da investira u ovo, ja bih rekla uzmite, zato što po meni radi posao. Kad god ne znam šta drugo da pravim za doručak, uvijek mu izniječem bananu, dodam malo jogurta, može i voćnog ovo jutro, i plazme, kašiku plazme, to. I to je jeo od godinu dana do dan današnje, obožava. To za doručak uvek lepo jede. Nije najzdravije, ali iskreno ujutro nema motivacije, toliko je loše vreme, maglovito na polju. I tako je bilo već 2 nedelje, znači odvratno. Evo Viktora, ide majka.
Hoćemo da ručamo, Mišo? Produc? Jesi to ti? Produc? Jo, sramota. Koliki zalogaj. O, šta će se ti umori, jo, čekaj. Hoće da se ti umori. Ha? Hello. Ja sam sebi napravila ovsenu sa voćem i čokoladom i puterom od kikirikija i ovim semenkama. Ove semenke jedem u šta god mogu da ih stavim, ja ih stavljam. Su dobre za dojenje, odnosno kvalitet mlijeka. Luka je naravno zahtevao da jede malo borovnice. Ajde onda, ajde. Javi šta si radila. Ajde, čao. Iz ovog razloga nikad ne zatvaram vrata kada se tuširam ili perem kosu. Da, zato što ti voliš da ulaziš. Da vidiš šta majka radi. I to je mnogo nešto interesantno ovdje, a? Ljubi majku jednom. Poljubi majku jednom i ovdje majka da se kupa. Taman kad sam završavala sa tuširanjem, počeo da se budi, tako da tajming je perfektan. A pošto dojim na zahtjev, bukvalno ne znam nikad kad će htjeti da doji, tako da bukvalno sam uvijek na stand-by. Da! A Luka je se za vreme tuširanja igrao u vodi, u kupatilu, koju sam ja prosula tokom tuširanja. Tako da ga moramo presvući opet. I da se nadamo da kad ovaj mali ruča, mogu da se isfeniram. Uspjela sam da se isfeniram. Nisam snimala cijelu rutinu, ako vas interesuje cijela rutina mogu napraviti poseban video za to. A sada ću pokušati da sredim kuhinju od doručka. Hoćeš pomogneš majci? Da sredimo kuhinju od doručka, da sklonimo ono malo, jel da? Jel može? Mi obično ovo vrijeme izlazimo negdje napolje. Ne volim da budem po cijel dan u kući sa, pa sad obojicom, ali pre nego što sam se porodila, sama sa Lukom po cijel dan u kući, ne hvala. Ali je danas vrijeme toliko loše da ne možemo izlaziti napolje. Pa ćemo morati neku aktivnost ovdje kući da smislimo. A ćeš? Ovdje? Znaš da šta ide? Sad ću da stavim kaficu meni i Jelenu. Ustao je i on. Pa da se popije jedan na miru. Nadamo se na miru. Sada sam mislila malo da rasklonim ovaj ovdje deo. Trebala sam da snimim recept za onaj shorts, za one kraće videe, za jednu ćebatu, a to mi je inače i za ručak. To ćemo jesti, tako da bi valjalo to sada spremim i snimim, ali ne znam koliko ću uspjeti to sa njima. Luka je raspoložen, Viktor malo manje, ali ajde da vidimo koliko ću uspjeti, pošto to snimam mojim telefonom, a kamerom snimam vlog, tako da ćemo vidjeti.
Ne, tamo moraš, zato što ovdje majka Messi test nešto snima. Ajde ovdje. Da. Ajde. Dinamično. E sad, dok čekam da naraste ona ćebata tamo da nastavim da to snimam, soba mi je u blagom užasu. Šta je bilo? Ljudi. Jesi suštino, pa jebi ga. Pa ljubi majka prođe. Luka je jako nervozan. Tako da bi bilo idealno da ja prvo njega stavim na spavanje, pošto i Viktor spava, pa se pogodilo. I onda da na tenane onako raspravim ovu sobu i da to snimim za onaj kraći video. I za to vrijeme ću morati i tamo da tu ćebatu završim i to da završim sa snimanjem. Sada je 12:30, 20 do 1. Tek sam sad uspala da ga stavim da spava, a Viktor još uvijek spava, tako da držim fige da će oni da spavaju još jedno sat vremena, barem, da ja mogu ovo sve da snimim. Pržim malinu za ručak jaja. Domaćica godine, znam, pržena jaja za ručak, ali to mu je što mu je. A kamera mi je poprazna i mikrofon je poprazan, pa ću da ovo sve napunim dok ovo sve sredim i snimim telefonom za shorts. Sada je već dosta kasnije, sad je već 4 sata. Sada je već 4 sata. I ja sam završila sa onim ćebaticama, snimila sam sve to. Čak sam stigla Luku da okupam. Sad mu tražim odelo da ga lepo obučem. Aha, evo nosi tamo. Idemo da se oblačimo. U međuvremenu sam i uključila mašinu. Svaki dan volim da uključim mašinu, da to mokro nakačim i ovu suvu od juče složim. I svaki dan tako po jednu maže da ne se nagomilava onako dosta veša. Sad sam mislila da mu pustim neke crtani na TV-u, a ja da se fokusiram malo na editovanje, jedno sat i po 2, vidjet ćemo koliko mi da. Samo da vam pokažem kako su mi ćebatice ispale pre nego što budem uzela Viktora. Pa evo, koga interesuje može otići na kraće videe pa da ih pogleda. Šta je to? Da si igramo? Da si igramo? Da si igramo? Da si igramo? Ajde, poslije ću majka editovati, prvo da se mi i prvo. 3, 4, 7. Kako se ovo kaže? Ovo apple? Apple? Say thank you. Welcome. No, to samo to jest. Pa, Viktor je namiren, on je legao da malo odmori, da odspava, jeste batorom spava. Sada je 5:30. Oko 6, 6:30 mi krećemo sa kupanjima i spremanjima večere i tako, smirivanju malo kuće i pripremi za spavanje. Do tada iskreno odmaram. Namestila sam se lepo ovdje. Jako sam umorna, kad god ne spavam popodne sa njima, ako uhvatim barem pola sata. Nekad se desi i duže, sat i po, nekad, ali i pola sata znači, ali danas nisam, imala sam nekih drugih obaveza, tako da sam jako umorna sada, tako da ne mogu ništa drugo da radim, zabrljat ću što god da budem radila, koncentracija mi je na nuli, tako da sam ja podgrijala 2 mafina domaća iz zamrzivača i pustit ću, ako mi Luka bude dao da mu promenim crtani neki film ili nešto, ako ne, onda ću telefon
i jedno pola sata sad da odmorim, da ne bude da sam po ceo dan nešto radila i da sam ja mnogo vredna. Mora da se odmori nekad. Viktor se budi. Upravo kad sam ja to vama rekla. Možda nastavi. Ove mafine vam moram snimiti. Nisam snimala prošli put kad sam pravila, to je bio prvi put i onda sam htjela da vidim da li će da uspe recept. Fantastični su i uopšte nema nekog mučenja posebnog, samo sve stavite sastojke u jednu vanglicu, zamutite i pečete baš i onako brzinski. A fantastični su, stvarno su ekstra. Da, Viktor je nastavio sa spavanjem, tako da ja mogu da nastavim sa odmaranjem. Inače, jednu stvar koju sam htjela da pitam ovdje, pa možda neko ima iskustva da kaže u komentarima, je sa odvikavanjem od pelena. Nama je Luka još uvijek u pelenama. Ima 2 godine i 3 mjeseca. Pokušala sam da ga odviknem sa možda 1.5 godina ono kao cold turkey, da bukvalno skinem pelene i kao nema više, idemo na nošu i da tamo provodi što više vremena, ali tad nam to nije uspjelo. Sada razume više i definitivno mi to bilo bolje ovaj put, ali iskreno da budem to odjednom presjecanje više nema pelena, mislim da neće kod nas funkcionisati baš najbolje. Tako da bi neki postepen postupak, nešto malo polačije, malo polako, jednostavno ne bi da mu presjecam, posebno sad u ovom periodu kada je imao taj veliki, da kažem, promenu, da je dobio brata i sve slično, tako da ne bi sad odjednom presekla, nema više pelena, ali ne znam odakle da počnem, iskreno. Tako da ako znaju neke mame, još bolje ako imaju mame dečaka, pa imaju iskustvo sa ovim, pišite u komentar, značilo bi mi, zato što prvi put ovo radim i stvarno ne znam odakle da počnem. Bato se budi opet, tako da idemo po Bata. Srećom, ja imam večeru već spremljenu. Odmrzla sam neki gulaš koji mi je bio u zamrzivaču, pa ćemo to da podgrejemo. Samo treba da napravim pirinča. Ćebatić imam od ručka za hleb. Pobjeda. I to ću da napravim malo više pirinča da ima, da ne moram sutra prekosutra praviti. Kuća je u blagom užasu, to je obično ovaj period dana kada je haos najveći. Obično popodne gledam pre dremke ili tako posle dremke. Da se to očisti, i počisti, ali nekad se i to ne stigne i onda uvek uveče, bez obzira da li je čišćeno popodne ili nije, pred spavanje bude haos od igračaka u kući. I onda ćemo sad to morati da počistimo pre spavanja, posle večere. A za to vreme sam mogla da se spremim za večeru, za spavanje. Što više stvari uradim unapred, bit će mi lakše posle večere, jer posle večere treba da se sredi kuhinja, sudovi, smire deca na spavanje, oni koji se nisu kupali da ih okupam i tako dalje, ali... Pa, večera je gotova. U buku koju čujete u pozadini, Luka kupi svoje igračke, pa se to čuje. Sad popila multivitamin i probiotik. Pa ćemo polako da se pakujemo u krevet. Evo ovdje igračaka isto ima. Sve to da ubacimo. A, bravo. A. Sada je 9 neki minut. Sada obično bez spavanja igramo sa svim karticama sa rečima. Ili neka knjiga ili nešto tako. Da izbjegnem ekrane. Mislila sam da vam pokažem kako sam organizovala na kraju. Ovo mi stoji na dnu kreveca i pomaže mi tokom noćnih podoja.
ima sve što mi treba, pošto iskreno ne ustajem iz kreveta, ne mogu da ustajem iz kreveta, baš me mrazi da bi ga preslačila i dojela i tako dalje, tako da sve to radim u krevetu. Podeljeno mi je ovako na 2 dela, ovdje mi je sve za preslačenje. Imam ovdje neke pelene, ove pamučne, pošto ne koristim vlažne maramice njemu za guzu, nego nakvasim ovu običnu vodu. Nakvasim i time ga brišem ako treba. I ovo mi je kao, sebi kažem, ako imam više od 2 pelene uzastopno da promenim tokom jednog podoja, zaslužila sam jedan kao ovi neki goji bobice i neke čokolade, tako kao neka organska uženica. A druga strana je strana za dojenje. Ovo moram sad da poželim da što Viktor postaje nervozan. Ovdje imam ovu jednu tetra pelenu za posušivanje ukoliko zatreba. Tokom noćnih podoja koristim ove 2 stvari zato što imam dosta mleka koji mi otpušta se iz druge dojke, znači dosta tog otpusta. I sada ako ima dosta, onda zakačim ovu za taj gornji deo za dojenje. Ukoliko imam ne toliko, onda koristim ove kao čašice. Ovo može da se koristi tokom dana, ja ih koristim tokom dana, samo ovaj model malo pljosnatiji, da kažem. Tokom cijelog dana on mi prikuplja to otpuštanje mlijeka, a tokom noći koristim ovu. Ona je malo veća, pa eto da zadrži više mlijeka. Ove kao tufere, višekratne, oni su mi bolji nego ovi jednokratni. Imam ovdje jednokratne, stavila sam, ako mi zatreba, nek ima tu koji, ali su mi ovi mnogo udobniji, mekaniji su nekako i tako da njih koristim između. Tu mi je voda, uvek voda i zakačim tu telefon sa strane i ovu lampu koristim tokom noći. Ona se samo ovako pritisne. I to je to. Ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video. Sada je 9 i malo posle 9. Tako da ćemo mi sada da malo vežbamo govor s ovim karticama, da nam Bato spava i mi ćemo ubrzo zato što sam ja jako umorna. Ali eto, tako izgleda dan sa bebom i malim detetom, odnosno sa decom sa malom razlikom. I jako je dinamično, što bi rekla ona pedijatrijska sestra, jako dinamično, ali uzbudljivo. I stvarno, mislim, i zato sam i napravila ovaj video, mislim da ću gledati ovo za jedno par godina, pa i par mjeseci, ne samo godina, i bit će mi onako drago što sam snimila ove neke momente. Hvala što ste gledali i vidimo se u nekom budućem videu. Ćao!